svima ljudi, dobrodošli nazad u sajt Lično Čao Tita. Danas ćemo igrati Minecraft parkour mapu. Kao što vidite, ja sam na neobičnom mjestu. Jako je vidite koliko ima levela, možete udaviti, vidite, evo. Jako je zanimljiva mapa, znači, previše je dobra. Sad ćemo krenemo da valjda, da budemo dobili 5 minuta pa ćemo snimiti epizodu 2. Znači, prvo, hoću da se najviše zahvalim mom drugu Ivanu Milanoviću što mi je rekao da snimim ovu mapu. Znači, mnogo mu hvala što mi je dao mi je mapu da skinem i da snimim. Znači, mnogo mu hvala. Znači, lik je kralj. Znači, ako vi imate neku mapu, možete mi molim vas napisati u opisu videa da je snimim. Od 50 lajkova dajem link od mape, a od 100 lajkova od 50 lajkova snimam epizodu 2, a od 100 lajkova dajem mapu, link od mape u opisu videa. Ok. Ovo mi je najteži dao. Zašto? Zabaguje mi. Dobre. Kako imamo sreće, znači mapa je predobra, znači hvala još jednom mom drugu kralje, znači mnogo ima pozdrav za njega, znači lik je kralj. Ljudi moji, ovo mi se jedan najteži deo. Tu se uvijek bojim da će pasti. Evo ga, dobre! Dobro, ovo nije baš tako teško. I evo ga, stigli smo ovdje. Ovo je jedan pet koje nije zaboravio sam, nisam pratio. Znači, parkour je predobar. Šta, zabogovo mi je, šta je ovo? Aha, trebam da preskočim. Sad ovdje trebam da idem valjda. Sad trebam ovdje, aha. I sad trebam da idem tamo. Čekajte. Evo, uvatio sam zalet i idemo sad ovdje. Da vidimo šta će ovdje biti. Koliko je puno, pogledajte vi ovo sve. Znači, nemojte reći se sad baš to događa. Joj, nesretni smo. Imam žvaku u usima, pa ne pričam baš normalno. Ajde, nema veze, idemo sada. Ovo će biti malo teško. Opa, dobre, lagnica. Ne, to sam da skočim, čekajte. Tako je, bre. Sada će biti mnogo teško. Vidi kako sam brzo prešao, jej. Najteži deo po meni, dobre, prešao sam. Jej. Ne, na sam kraj sam pao. Nastavlja se, dobre. Šta se trebam raditi? Tamo da skočim. Kako je dobra mapa. Nisam se napalim, da. Znači, hvala kralju još jedan Ivanu, znači, mnogo mu hvala, znači, mnogo. Ovdje ne smijem da idem. Kako ovdje blokira, Bog te. Teško je ovo. Imam slepilo 2 imam.
Ne rizikujem, pa ću vam. Kako je dobro ovo. Sad, ne znam gdje sam. Aha, možda je trebam da idem. Tamo. Znači, ne! Ne. Na kraj sam pao, pa sam toliki baksuz. Al dobro, ne! Ja ljudi, znači, nema veze. Inače, predobra mapa, znači. Da ponovim, od 50 lajkova snimam epizodu 2, a od 100 lajkova krećem i epizodu 2 i link od ove mape. Juzo, moram sad bavim. Prosto, ja se uvijek podižem se kada uzmem nešto. Sad idem gore. Aha. Ne trebam da razbijem ovo da idem tamo. Nije to svrhano. A, probat ću. Možda tu treba svrhano, zato što sam tu crveno. Aha, vidite trepa. Pametan sam ja. Pa što tu treba da se uradi? Šta je ovo? Pa bože, pa tako teško. Znam. Ko Slenderman da igramo. Evo ga, idemo gore. Sad. Ne znam da... Probat ću ovo, pa šta Bog da. Ne može. Ne znam. Ok ljudi, vidimo se u sljedećem klipu. Znači, probat ću nekako sam da rešim pa ću onda snimiti, ali nadam se da ću uspjeti što prije. Nadam se da vam se svidio video. Ako jeste, molim vas, lajkujte i šarujte ili subscribeujte. Ok, već ste me ne pozvali na Skype, nema se. Ok, ljudi, vidimo u sljedećem klipu. Pause!